Ljubav je pretvorio u stihove i u note. Kome je posvetio novu pesmu Ti si ta? To pitam Nenada Pagonisa, nekadašnjeg kickboksera, danas umetnika. On je moj gost. Dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Ko te više opčinio? Muzika ili ljubav prema određenoj osobi? Pa muzika je moja najveća ljubav života, znaš. Pored tog kickboksa kojem sam se bavio 15 godina, uporedo sam se bavio muzikom i muzika je meni dala neku emotivnu širinu i neku dubinu u svoje biće da zagledam i zaista sam zahvalan na tu prilici da mogu se bavim muzikom ceo svoj život do sada i da nastavim. Jesi ti to podelio, ove mlađe godine, jeli, da kažemo, te nestašne i zelene, tad si dao primat kickboksu, a onda ovo, kad ulazimo u neke lepše godine, onda kao sad ćemo da uživamo u muzici. A moguće, viš, lepo, to je lepo zapažanje, ali, znaš, ako sport ti daje kiču, ne, disciplinu, a i u svemu što i dalje u muzici što budeš radi, jeste to druga umetnost, ali opet u svemu što radi moram imati disciplinu, znaš, to je moje mišljenje i da kad se baviš muzikom, opet je to velik rad, znaš, studio, muzičari, pisanje pesama, vežbanje glasa, mislim, ti recimo ako ćeš budeš pevač, jednom dnevno moraš da vežbaš jedno po pola sata svoj vokal, tako da sve to disciplina. Viš koliko slično si sa kickboksom i tu si mora da treniraš bar jednom, dva puta. Glasne žice su mišići isto, znaš, tako da. Sve se trenira. Pa da. E, dobro, ko je ta? Ti si ta, a ko je ta? To si pitaju. Pa vidi, to je verovao ili ne, to je neka moja idealizovana žena koju sam idealizovao kad sam zamišljao kako bi ja volio da se zaljubim, kako bi ja ženu volio da ima, pa kaže, kože tamne kao gar, znači to uče neko meleskinje malo, znaš, neku egzotiku, ali stvarno sam onako, eto, posle svojih 36 godina i ljubavnih iskustava i onako zaista sam samo poželao samo da legnem na nečije grudi, onako da odmorim od svega, znači da mi samo neko kaže bit sve u redu, a da ja, naravno, štitim nju kao princezu, što bi rekli, znaš, tako da, to sam neko ja idealizovao, neko moju idealnu ženu. A je to sad na osnovu ovog iskustva, kad si rekao 36 godina i svog iskustva, sada i na osnovu svog tog iskustva koje si sad pomenuo, je li nam u nekom trenutku najvažnije samo to, da imaš nekoga pored koga će da se umiriš i da ti bude super i dok ćutiš? Pa vidi, zaista imam bogato iskustvo za svoji 36 godina. Svi ljudi koji mu upoznaju kažu kada si preživao tri života i kako pričam i poruke koje nose sobom i neke stavove koje sam izgradio i lekcije koje sam učio. I zaista mislim da i seks i ta strast i sve to prođe. Znaš, a na kraju ostaje samo ta duša, to biće koje će biti s tobom i podeliti tu starost, podeliti neke lepe trenutke, da imaš neko kome da se nasmeš, da ti je neko lepša jutro, da ti je neko lepša dan, da s nekim popiješ kafu ili u priči ili u tišini, mislim da je to na kraju jedino što je bitno, znaš. Da. Eto, pa tekst i muziku si pisao ti, ali? Tekst i muziku sam napisao ja, Voja Aralica, legendarni Voja Aralica je pisao. Imao sam sreću što je prihvatio radi sa mnom. Ja sam ga kontaktirao sasvim slučajno. Pitao sam drugara ko je najbolji tu producent za tako neki pop rock. On je rekao Voja Aralica, ali kao teško se dolazi do njega. Rekao, daj mi broj da probam. Ja uzem broj i pošaljam poruku. Zdravo Voja, ne da pogoni se, ovdje ima neki pesem, pa ako možda nas čujemo da i on me nazove i ja kažem, čao Voja, rekao, ja sam ne da pogoni se, rekao, čisto znaš da nisam neki padavičar, neki levat, rekao, bio sam 10 puta prvog sveta u kickboksu, ali bavim se muzikom, pa bih htio da uradim neki pesem, čuo sam se najbolji. Posle kad smo radili, kaže, ti prvi put kad sam mi zove, ja sam mišli neka skrivena kamera, kaže, čovjek mi zove neki. Međutim, kad sam uposlao 4-5 pesama svojih, nazvo mi je rekao, vidi, od mene se najteže što može dobiješ u moje vreme, tako ti si ga dobio, sačekaj me malo, samo kada završiš na temam i radim s tobom, tako da se. Dobro, mi ćemo čuti kad privedemo razgovor kraju pesmu, meni to liči na one dobre kraj 80-ih, početak 90-ih, znači ja dok sam slušao pesmu, ja sam čuo i Galiju, i Kerbera, ti si rekao Osvajače, čuo sam tu kvalitetnu muzičku ex-ju scenu. Da, se to je nekad ostajala u ušima. Jel ti to bio cilj kad si radio da tako zvuči? Ili je tako ispalo? Nemo da kažem cilj, znaš ako, mislim da je muzika vibracije koje osjećamo, znaš, vibracije koje mi dajemo, znaš, napolje. Ako mi sad imamo te instant emocije, instant sve što se dešava danas, tako će biti muzika instant koju pišemo i koju komponujemo. Ali ja stvarno sam dete 80-ih i odrastao sam na Kerberu, Gali i Osvajačima i sad vratno to što je obeležilo moja života muzika, vratno sad tu i muziku i materializom u smislu
ispoljevam sve ono što sam nakupljao godinama. Tako da, drago mi je da, eto, da vidim, čitam komentare tamo, da je to, kažu, pesma koja će ostati, koja će trajati decenijama. Jer danas, ja kažem, opet ponavljam, sve nešto instant i sve te pesme nekako prolaze. Ma jesu, ne znaš kada se pojavi, kada ne zaboravim. Trlo, trlo, babala. Tako da, ako sam pogodio tu emociju, ako sam pogodio tu vibraciju, da to ostane u ušima, srce mi je puno. Spot, hoće i spot da liči na te 80-te, 90-te, ili imaš neku ideju kako će da izgleda? Sad smo trenutno u pregovorima za spot, tražimo nešto da bude onako savremena umetnost, da ne bude to samo isto, ono, neki filmska priča, ko što je danas klasika, nego da bude nešto stvarno upečatljivo, što će ljudima ostati u memoriji, pored toga što ćemo ostati u muzika, u ušima. Tako da, eto, vidimo, sad ćemo tu narednih mjesec, dva dana uraditi, pa ćemo da izbacimo. Dobro, i malo pre smo govorili da ima te veze između muzike i sporta, da tu ima i discipline i svega onoga što smo malo pre, da se ne ponavljamo sada. Ti si kao sportista ostvario, pretpostavljam, sve svoje snove. Rekao si, višestruki si bio prvak sveta. Šta ti je plan s muzikom? Šta me? S muzikom. Jesi ovo uradio zato što si, kažeš, od uvek se bavio muzikom, pa si hteo ovo sad i da materializuješ, da vidiš, da ga uobličiš? Upravo to, upravo to. Ili i za svoju dušu, ili sad zaista planiraš da uđeš u muzičke vode? Znaš, ako što kažem, muzika je jedina... Kad kažeš 36 godina, šta je 36 godina, nije ništa. Muzika je jedina umetnost koju ne možeš opipati, znaš. Ona je tu uvijek negdje u vjetru, znaš, i uvijek tu negdje ostaje. Svi ti naši pehari i te naše medalje, mislim da to prolazno sve, znaš, da to prekrije prašina i to sve, ali eto, kažem ti, od 15. godine se bavim muzikom i teo sam neku to ekspresiju da napravim, znaš, da ta svoje osjećanja da izbacim. Imam 7-8 teksta koje ćemo sad raditi, od kojih su neki društveno angažovani trenutnim dešavanjem u svijetu što se dešava. Tako da, mislim da samo ću neki svoj potpis, ono kao... Je li ovu pesmu doživljavaš kao jedan od trofeja sportskih koji si dizao na postolju ili... Pa znaš, ako mislim, na kraju života jedino što ostaje, jedino što je bitno su emocije koje smo nekom izazvali, znaš, energije koje smo dali, tako da ako ova pesma izazove nekom lepe emocije i lepu energiju, naravno će gledati kao trofej neki svoj. Dobro, ali nije ti ovo prvi iskorak iz sporta u umetnost? Ti si uradio i pre nekoliko godina knjigu, autobiografiju Ringu sa životom. Je li ti u tom trenutku knjiga u stvari bila najbolja terapija da pobediš sebe, svoje strahove, sve s čim si se borio, sve što si želeo da pobediš? Vidi, lepo ste pitanje, morate pohvaliti, stvarno si, volim kad dođe, kad neko pripremi, kad možda pričamo. Vidi, ta knjiga je možda bila kao neka tačka na moj to jedan dosadašnji način života. Znači, ja sam 2019. godine završio karijeru sportsku, 15. godišnju, i tu knjigu sam napisao. Nije sportska autobiografija, više ono sve što se dešavalo iza kulisa svega mojeg života od detinjstva, pa iza tih mečeva, strahova, anksioznosti, svega što je čovjek mlad i sportista i osjeća. Tako da... Nekako, godinu dana sam pisao tu knjigu i stvarno, onako, to sećanje, to teško djetinjstvo koje smo imali i sva ta nemaština koju smo prošli sa mojom porodicom, ali opet je negdje u ljubavi kao srž svega toga koja nas je držala, bilo je zaista onako teško, znači 100 puta sam pišući tako neke uspomene, evocirajući, plakao. Ali je to dobro, si rekao, to je kao terapija, znaš, čovjek što je stavio na papir i sve što ispade kao da je otpustio od sebe, izbaci iz sebe, znaš, i otpustio, znaš. Tako da, ne znam, moja majka se jako nije slagala sa tim da ja to iznosim našu privatnost, da kažem, mama, to je, mi smo to proživjeli, to laž nije, to je istina, znači, ali neko, deca i dan danas žive teško i dan danas ima ljudi koji se bore s tim nekim socijalnim, egzistencijalnim problemima. I neko će tu dete motivisati, znači ne mora da je u kriminalu, da ne mora da postane... Danas je možda još teže, znaš, imaš svu tu nemaštinu, onda su ti na društvenim mrežama dostupno ono što ti negde u dubini duše si siguran da možda nikad nećeš imati. Tako je, uglavnom poenta priče je bila da, poenta knjige je bila, za sve to iznesem, sve što sam preživljavao, da će to neko dete motivisati, posle neko mladu osobu će motivisati da ne odustane, da ne digne ruke svog života, nego da može ponese, da postane prvog svijeta, da se popne na krov svijeta, da boksi medijskog svijeta gardenu, da stigne do Australije, stigne do Amerike, znaš, tako da. Zaista jedna inspirativna priča. Kad sam poslušao, kad sam pročitao ono što sam napisao, zaista mi je ono kao, to je još jedan mali kao
ovaj doprinos nekom normalnom sistemu vrijednosti, što kažu da ostavimo iza sebe. E, ti si brojne mečeve dobijao, ali kažu da je najteža i najduža borba pobediti svoj ego. Jeste. Jel se ti dalje boriš sa svojim? A svi se mi borimo s ego. Naš ako ego je, ja mislim, jedan entitet koji nam je dat tu da za preživljavanje. Pećinski čovjek kad izlazi iz pećine mora da ima svoj ego, da zaštiti sebe, hoće mu ovaj tigar iskočiti iz bunje ili neće. Tako da ta ego je vjerojatno tokom tih miliona godina evoluirao i ono što je sada, ja mislim, najveći problem jeste taj preuveličan ego. Naš ego je dobro u jednom smislu da zaštitimo sebe od neke opasnosti, od neke stvari, ali ne valja ako je prevelik. Znaš, a pobediti sebe danas je jako teško zbog čega što vam se nameće. Može i prava reč, umeti ga kontrolisati. Pa umeti, da, kontrolisati ga. Kontrolisati ga i naravno kad smo sami sa sobom, kada ostanemo sami, treba imati to neko raditi na introspektivno, raditi neko sam na sebi u smislu prevazići ga i doći do suštine, do srži našeg bića. Ja to svima danas govorim. Danas je tako sve podređeno tome balaži, znaš, ulepšavamo se, putujemo, zadovoljavamo svoje telesna čula i sve, samo telesno, a niko ne brini o tom sadržaju unutra, o tom biću, znaš. E, moje posljednje pitanje za tebe je, rekao si imaš 36 godina, bogata, uspešna karijera, već si imao izlet, pisao si knjigu, sad ulaziš, iako si upored radio s muzičkim vodama. Dakle, možeš da nastaviš u sportu da budeš trener, selektor, šta god već, možeš da nastaviš i dalje da pišeš knjige i možeš muzikom. Šta biraš? Pa muziku uvijek, ali znaš kako? Zašto se ograničavati samo na jedno sad? Ja sam bio sportista i sad kažu gde ćeš... Imaš te organizacijone sposobnosti, mogo bi više. Ti si bio sportista, znaš. Zašto da ne? Mislim da čovjek treba samo sluša svoje srce i da se prepusti sudbini. Sve je to gore, mislim, od gore kreirano. Već gde treba da budemo, tako da samo treba se upustiti i prihvatiti. Mi sad puštamo tvoju pesmu, da je čuje i publika. Hvala ti na ovom gostovanju i vidimo se i druga kad bude iz Podska snimiš. Dolazimo obavezno. Hvala na pozivu. Dolaziš mi ti u san, od Boga dar za mene dan. Kože tamne kao gar, usne vrele kao žar, sa licem lepog anđela. Želim da te čuvam ja od ovog sveta i svakog zla, da milujem te noć i dan, te ruke lepe kao san, daj mi da barem pokušam. Bez pomoća ukrotila si zve, ljubav nisam bio dezerter. A želim samo malo sna na tvojim lepim grudima, i sada znam da ti si taj.